Istia opravima žena tri tačke. Aktuelna tema. Muškarci su borci i uvek su trpeli svu nepravdu. Žene su najveće lisice na svetu i manipulatori pičkom, a sve dobijaju na osnovu lepote koja je božanska i niko ne može da joj odoli i treba jebati sve žene redom ko kako i gde stigne i može. Iako su ih jebali svi nadređeni, i bit će jebane kada prođe sva ova halabuka jer one isto to žele i vole. Žene nikada nisu bile ugrožene, već su uvek koristile svoju lepotu jer su sve kurme od kada su izvele Adama iz raja, samo neke više, a neke manje. Feministkinje su lezbijke, kurme plus skotovi. Sva frka je samo oko toga jer danas žele da vladaju u modernom svetu što se direktno kosi sa njihovom prirodom slabijeg pola. Žene u istinu to ne žele, već to diktira isključivo sam satana direktno.